U prisustvu mnogobrojnih članova, prijatelja kluba i donatora, Plivačko vaterpolo klub Goč proslavio je 60 godina postojanja. Najstariji i najmasovniji sportski kolektiv u Vrnjačkoj Banji u petak veče u hotelu Fontana organizovao je svečanu akademiju. To je bila prilika da se klub zahvali prijateljima koji su nesebično tokom godina pomagali PVK Goč. Drage goste iz svih krajeva Srbije pozdravio je predsednik kluba Đorđe Makuljević, koji je između ostalog pozvao sve Vrnčane dobre volje da se priključe pulu sponzora i na taj način pomognu ovaj klub, kroz koji je tokom 6 decenija postojanja prošlo oko 20.000 Vrnčana. Zbog 1000 dece koje su naučile da plivaju, ali i da budu čestiti ljudi, stasajući u PVK Goču, pozivam vas na društvenu odgovornost koja je sa modernim vremenima postala deficit i solidarnost sa nama koji danas vodimo PVK Goču. Donatorima i sponzorima dodeljene su zahvalnice. Među nagrađenima ove godine i opština Vrnjačka Banja. Vuk Turs, Vrnjačka Banja. Za ovu priliku snimljen je dokumentarni film Nepotopljeni. Više od 40 sagovornika u jednoipočasovnom filmu evociralo je uspomene na dane provedene u Plivačko-vaterpolo klubu Goč, koji je osnovan 22. avgusta 1962. godine. Kakvi su utisci, kakve emocije? Pa svaki put kad se spomene i kad razmišljamo i pričamo o Plivačkom i vaterpolo klubu Goč, to su emocije zaista prosto jedan izvor emocija i svega. Ja jednom sam već rekla, sva naša lepota, mladost i odrasanja, svega vezana je za Goč. Pa evo, ja mogu samo da kažem da sam prijatno iznenađen. Ovde je dotaknuta istorija od 1962. godine. Prilično sam zadovoljan. Možda je moglo još nešto da bude, neke sličice, ali gde bi to sve stalo? Velika je ovo stvar za Vrnjačku Banju, za sportsku javnost. Pre svega, imali smo prilike da se sretnemo ovde, mnogi posle toliko godina, mnogi ljudi ne žive u Banji, žive na strani, žive čak i u drugim nekim državama koje su u našem susedstvu. I sve je to vratilo, da kažem, sliku jednu u prošlost, u mladost. Kad je počeo film, imali smo tremu, jer nismo znali kakvi smo tamo na filmu. Što se tiče emocija, ponovo su se, vratili smo se u ono vreme kad smo nekad davno bili mali. Fenomenalno, trebalo je još ranije možda da se nekog postakne neki rad ljudi, da se pomene što više, jer sve u ovom lošem vremenu treba nabrojati te ljude koji su svoje radno vreme dali klubu. Ja sam prezadovoljan večeras što sam bio i uveličao ovu akademiju. Sreo sam se sa nekim svojim drugarima koji sam skoro ceo život se bavio ovim sportom. Toliko treninga, toliko utakmica, toliko doživljaja je stalo malte ne, ja mislim do 90. nekih godina. Posle toga sve to možda stane u 2 minuta razgovora. Kao neko ko se bavi ovim sportom, mislim da je nužno da Vrnjačka Banja su jedini, da se Goč ujedini, da oni svi zajedno postanu jedno. To je eto, nešto što ja stvarno Goču želim. Puna sala emocija sa ljudima koji su život vaterpolo kluba Goč, naše Goča. Kako da ne kažem, sabiraju se utisci, moje lično veliko zadovoljstvo da su impresije vezane za film fantastične, da se priča o tome, da se jedva čeka emitovanje na vrtu. Svečano veče imalo je i odličnu završnicu. Na olimpijskom bazenu veterani PVK Goča odigrali su revijalnu utakmicu sa veteranima Beogradskog Partizana. Ivan Đatić, zamenik predsednika opštine Vrnjačka Banja, tom prilikom je rekao da će lokalna samouprava nastaviti da ulaže u sportsku infrastrukturu i da će, kao i prethodnih godina, finansijski pomagati sportske klubove. Ja moram da istaknem zaista veliko zadovoljstvo, a mogu reći i privilegiju što sam imao prilike večeras da prisustvujem jednom ovakvom događaju. Zaista lep razlog, 60 godina postojanja Plivačko-vaterpolo kluba Goč. Kao što sam i u svom obraćanju rekao, siguran sam da
tokom tog perioda bitisanja nije bilo uvek sjajno. Sigurno da je bilo uspona, sigurno da je bilo padova, ali najbitnije ono jeste da je ovaj plivačko vaterpolo klub iznedrio zaista mnoga uspešna imena koje su širom Evrope i sveta proneli ime Vrnjačke Banje. I ne to sam, ne samo u oblasti sporta, nego kasnije u nekim svojim profesionalnim karijerama. Opština Vrnjačka Banja ima zadatak da pomaže svim klubovima, pa između ostalog i plivačkom vaterpolu klubu. Moram da napomenem da smo tokom ove godine sproveli tri konkursa, dakle jedan oni za redovna sredstva i dva posebna programa, gde smo uvek opredeljivali sredstva za plivačko vaterpolo klub. Vatromet na olimpijskom bazenu bio je kruna proslave 60. godišnjice postojanja plivačko vaterpolo kluba Goč.